И что с вами, люди, добродошли у моего видео, то есть нашего видео. Зараз опять снимать лица господа Лана. И зараз будем снимать типовые дети или те люди у автобусу, когда крещу на излет. Па, перейдем на видео. Майку, ти боле би мајда више кашлиш ко крета ми сад времена. Исусе! Сама сам цело време. Hej, što tu imaš? Bombone. Možeš jedan daš mi, momce. Ne dam ti i da imam 100. Nisam trebala jest onaj graf prije puta. Joj, ne, ide, začepi nos. Što to radiš? Kako ti si nepristojna ogavna? Fuj! S kima eto sjedim u autobusu, o moj bože. Fuj! O fuj, što to radiš? Daj normalno sjedni, ja mu se lijepo družiti. A ne da praviš prostote u sebe. Vadi te prste iz usta, moj bože, šta ti je? Pjevaj, bože, najsnica će doći. Narodinam se! Petra! Što ti je? Fuj! Fuj! Je zdora. Još jedno! Hoćemo li možda, kada štanjemo? Joj, baš mi se nešto jedio, neću slasti bomboni. Afoj, Petra, ne, što pljuješ na mene? Joj, oprosti, nisam nakriva. Baš mi je žao. Joj, ajmo pjebat nešto. Ed, ne bih radila. Čuna će nam biti hvora. Ajde, ajde. Joj. Joj, mama, tako mi fališ. Tvoje usne i... Što je smiješno? Samo pepam! A fuj, Petra! Pepam, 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 pepam! Još da su dobri ovi bomboni od maline! Imaju puno vitamina! Joj, pa imaju kalorija! Dede, ti malo se stižaj, stižaj se malo, ti bomboni. E, Lana, šta ti je? Kad stanemo na kiosk po sladoled, a? Hoćeš? Petra, nasljednice gleda u tebe, bolje se ne okreći, molim te, sam se malo stižaj. Pa što s tim poslom pričam? Petra! Što je bilo, nasljednice? Ti si!
teško krete. Smiješno? No, jako smiješno. Smiješno. No? Šta se smiješ? Te, koji ti je vrag? Šta se stalno ustaješ sa tog sjedala? Oj, pa baš mi se nešto ustaje. Ma baš ti se ustaje. Šta ti je? O, ide Franjo! De, šta ti je? E, daj mi slatki išak. De, šta ti je? Pa, ide slatki išak. Daj mi to. O, dobar dan, nastavnice. Sjedaj dolje, Petra, odmah kad ti kažem sjedaj dolje. Kako si? Pa, ne znam, dobro sam. Kako si ti? Dobro. Hoćeš bombona? Pa ne bi baš, ne znam, ne bi. Jesi dobro? Jesam. Hoćeš da te malo ostavim samo ako hoćeš?